Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu proslavit ćemo to što smo dobili subvencije, konačno lepa dešavanja, dobili smo povrat za sertifikovano seme i sada ja i Mika smo se kladili po večeru, da li ću to uspjeti da potrošim za sat vremena. I ja sam to vrlo na lak način rešio da potrošim, time što smo došli na pumpu da naspijemo gorivo, da imamo za žetvu suncokreta, tako da će Mika morati da plati definitivno čorbu, vrlo lako je pukla ovu oplatu. Kada se malo smirilo oduševljenje zbog ove iznenadne uplate, ipak sam shvatio da je nemoguće za sat vremena ovo obaviti i tražio sam odlaganje na 3 sata i tu smo se našli na pola puta, tako da je sve ipak 2 sata imam, 120 minuta da potrošim komplet subvencije. Ovo je sad od ovog semena. Inače, juče je Mika oprao ove naše kocke za naftu, godinama ih nismo prali i iskupilo se baš bilo dosta trunja u njima, koje čega, tako da sad smo ih oprali, ja mislim smo mirni 1-2 godine da neće biti problema. Inače, bilo mi je zapušilo u jednom momentu na pumi filter. No ponećemo ovu bured, ove dve, vidite tamo kocku tamo na ovom putarcu, to smo od drugara uzeli kamion, pošto moramo da idemo 20 km do najbliže Nisove pumpe i tu ćemo nasuti gorivo koje nam je naravno sada potrebno za ove radove, a i zahvaljujemo se ministarstvu što nam je ovo isplatilo, tako da ćemo moći da idemo na proteste protiv njih, imat ćemo gorivo barem za vožnju. Evo vidite, Mika i ja smo na putu prema pumpi. Rekao sam, ima nekih 20 km, možda nešto manje. Uglavnom, nije nam zgodno, ali je dobar put. Ima ljudi južno od Save i Dunava koji imaju po 40-50 km do Nisove pumpe ili do pumpe gdje mogu da sipaju ovo gorivo sa povlašćenom cenom. Mi smo sada više radi toga da rešim to sad za žetvu, inače obično kada imam normalno para ili kad nemam naručim veće količine samo na poček sa drugom cenom, ali sad ćemo iskoristiti ovo po 179 dinara. Uglavnom, kao što vidite, kod nas ima šarenoje u potesu. Evo, repa je ova sva se osušila. Čak su neki počeli da vršuju suncokret. Mi još nećemo par dana, tako da nadamo se da ćemo spremni dočekati sezonu. Danas je inače i veliki jubilej, tačno 3 godine od početka protesta poljoprivrednika 2022. godine, znači na čelu sa inicijativom, znači 2022. kada sam ja bio jedan od organizatora i to je u neku ruku povezano sa svim ovim, pa ćemo kasnije o tome pričati. Evo vidite, Krčedini i Pazova mala kreću. A ovi što su zadovoljni i što se boje, nek sede kući. Ovdje ćete vidjeti detalje sa prvog dana protesta kada je sve ovo započelo 2022. godine, a kasnije ćemo malo opširnije pričati o svemu tome. Inače, što se tiče ovih samih subvencija i zašto sam iznenađen, pričalo se da će isplata biti tek u decembru za sertifikovano seme, pa ja to uopšte nisam uzimao u kalkulaciju, niti sam se nadao tim parama i zato sam prijatno iznenađen. Nije bilo odklasa, nego je policija, ali rekao da ne možemo da prvi put u životu mi se desilo da dobijem neke iznenadne pare i sad se osjećam kao oni ludi milijarderi, znate kako sve srećni, puni neke energije. Uplaćene su nam pare za sertifikovano seme, znači to je bilo, pričalo se da neće pre nove godine biti uplata i ovaj put želim da se zahvalim prvenstveno
inicijativi i ljudima, prvenstveno isto iz Kisača, našim kolegama poljoprivrednicima koji se bore za sve nas poljoprivrednike u Srbiji, koji su izvršili pritisak, tražili su da se isplate svi dugovi, da se isplate sve subvencije i naravno traži još ovih 300 evra po hektaru. Nadam se da će se i to izboksovati i ovi su se, mafija se poplašila i rešili su da nam isplate ovo sertifikovano seme, tako da su i meni legle pare i sad sam onako kao nešto, kako da kažem, srećan i došlo je do ove slučajne opklade, tako da će to dobro da ispadne. Uglavnom važno je da su legle pare i da ćemo mi uspjeti da ih potrošimo. Još jednom hvala inicijativi i nastavite vašu borbu. Što se tiče samog ovog sipanja goriva, tu nećete vidjeti detalje sa pumpe, pošto tu ima neka procedura da se traži dozvola za snimanje. Nisam htio da dovodim radnike pumpe u problem, pa ćete ovdje vidjeti nešto malo što smo snimili pre par godina ili ono kada sam zadnji put bio uopšte tu na pumpi, jer u međuvremenu sam bio rešio da ih bojkotujemo zbog problema koje su napravili za onih 179 dinara za to gorivo gde su tražili da sipa po 60 litara, izmišljali razne gluposti kako bismo što manje nasuli. Evo, stigli smo kući i odmah smo namestili pumpu, počeli pretakanje, međutim, ja sam previše optimističan bio. Rekao sam vam da osjećam da će da je sve nešto krenulo dobro i pošto ja sam trunku sujeveran, razmišljao sam, ne ide nikad jedan dobro događaj sam, nego će se desiti 3 dobre stvari. I u međuvremenu mi stiže vest i video sam, čitam vesti dok smo tamo sipali gorivo na pumpi, da je ovaj moj, kako da kažem, budući taj konj za jahanje kojeg bi trebalo da se jaše ovo na hipodromu što se kod studenata prijavljuje, da je dosta bolje. Tu sam se obradovao da će se čovjek oporaviti, pošto ovu prvu dvojicu bizona i majmuna, za njih ima preko 100.000 prijavljenih za jahanje, a ja sam se prijavio za ovog skakača i za Milenko Govnarov. Znate ko je taj? I stvarno sam imao veliku nadu da će biti sve u redu i evo, ovaj čovjek je, oporavlja se, znači sfolirali su moždani udar, tikava bundeva, vidjeli ste šta se dešava, prvi operisan nikad, kojem nije pipnuta ona frizurica debilna. Ako ste to pratili, znate da postoji ta lista tih, kako da kažem, političara, kriminalaca, tajkuna i uglavnom tih režimskih ljudi, znači ima tu i novinara i svega, za jahanje, tako da, eto, moje ovo grlo ipak će preživeti, bit će dobro i želimo da se oporavi, da bismo mogli to na hipodromu, barem jedan krug da napravimo, da ne mora sad postaviti rekord, ali u lepom kasu da prođemo, da sve bude pod kontrolom i da bude lepo za snimanje. Uglavnom, to je druga dobra stvar i onda mi se desila treća loša stvar, nažalost izgleda ću izgubiti opkladu, pošto nisam uspeo. Koliko sam Niko morao za 2 sata da potrošim pare, jel? Da. Trebalo je za 2 sata da potrošim sve pare od subvencija, međutim, došli su ovi na pumpu da sipaju gorivo, mislim nisu oni ljudi krivi, morali su cisternom, mi smo propustili i meni je isteklo 2 sata, nisam uspeo da potrošim, prošlo je 2 sata i 20 nešto minuta i tako da se izgleda ipak ja moram da platim čorbu i eto, ne vredi, ne može 3 dobra da se spoji nikako. Nemoj se ti smejati tamo. Eto, Mika se smeje. Mislim, koja je to sad baš baksus da baš sad stigne cisterna s gorivom kad sam ja točio i treba potrošim sve pare. Trebalo je račun da dotučem do 0. Ako ste gledali, ima to onaj film kad onaj treba da nasledi bogatstvo, američki film, ali mora da prvo potroši komplet sve i ne uspe. Tako ja nisam uspeo ove silne subvencije da potrošim za 2 sata, nego za 2 sata i 25 minuta. Tako da to, eto, ima i loših vesti. Evo, otprilike ovako izgleda naša ta oprema za pretakanje. To je ova pumpa koju koristim, imamo crevo, nekih 12-13 metara i ovaj usisni deo. Koliko je taj Miku usisni? 2,5 metra, a? Na početku sam spomenuo da se zahvaljujem inicijativi i ljudima iz našeg tog udruženja, posebno Kisačanima, koje i ovaj put pozdravljam. Znači, to su ljudi kojima svi treba da budete zahvalni. To su 100-ak ljudi koji se angažovali i koji su pomogli da 300.000 poljoprivrednih gazdinstava dobiju veće subvencije, a interesantno je da nam je danas i neka godišnjica, pošto je danas 3 godine kako smo
započeli proteste 2022. godine i tada je sve pokrenuto. U julu je osnovano udruženje Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije, ali protesti su krenuli na današnji dan, znači pre 3 godine, tako da eto, to je mali jubilej i naše borbe protiv ovog sistema i naše borbe za opstanak poljoprivrednika, a takođe i, kako da kažem, jednog na kraju relativno uspeha, postignutog relativnog uspeha koji smo postigli. Znači uspeli smo da podignemo subvencije sa 4.000 do 20 hektara na sada već nekih sigurnih sa gorivom blizu između 35 i 40.000 po hektaru može da se dobije, što je sada već na nivou nekih najslabijih ovih zemalja Evropske unije, ali više nije uopšte za podcenjivanje. Ukoliko naravno uspemo da se izborimo, ponovo kažem, na čelu sa inicijativom koja deluje na teritoriji cele Srbije, ako uspemo da se izborimo za sistemska rešenja, ne je sve u parama, ali ako rešimo sistemska rešenja, postoji šansa da opstanu mali poljoprivrednici u Srbiji. Čestitam da 3 godine i nadam se da ćemo uvesti spomenice za spomeničare, učesnike prvih protesta. Uglavnom, da ne bude da sam nezadovoljan, zadovoljan sam što smo uopšte dobili te pare. Potrošene su, evo, za nekih 144 minuta. Nadam se da je bilo zanimljivo ovo, videli ste sad ovo presipanje da vam snimam, nije nešto interesantno. Uglavnom, toliko za ovaj video. Malo je šaljiv, ali je u suštini pozitivan. Znam da nema nekog mračenja, možda to ste očekivali, ali to će početi sad kada krene ovo vršidba suncokreta i kukuruza. Suncokret niko ne pojavljuje sa cenom, tu će sigurno nešto da nas izvaraju, ali o tome u sledećem klipu. Uglavnom, toliko za ovaj video, hvala vam na gledanju. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, obavezno delite moj kanal, znači klik na zvonce, klik na zapratiti. Vidimo se u sledećem klipu, pozdrav!